spremio govor. Font je šestica, da se ne prebaci. Biće mnogo. Ovo, šalim se, bit će ova neka samo kao podsjetnik. Evo ovako. Pa ja ću možda ovaj, na drugačiji, stvar, slično je ovo sve, mislim da je ovaj, slično o čemu razgovaram i o čemu govorimo. Ono što je, ja moram priznati, ja ne znam da li ima knjiga još da se kupi, pretpostavljam da ima. Ma eto, ja stvarno preporučujem toplo, ovaj, fenomenalan izvor privatnih pisama, razgovora, dijaloga i tako, stvarno ko voli to neka uživa u tome. A ono što je meni bilo jako interesantno i uvek me to ovaj, na neki način zainteresuje, jeste svetiteljstvo. Jer ovde imamo jednog svetitelja, kao što je sveti Mardarije. I uvek se pitamo šta znači biti svetitelj i ko je svetitelj. I sada kad razmišlja svako od vas ovde o svom životu, ja pretpostavljam da mi svi razmišljamo o tome šta da činimo sad u ovom trenutku, kako da se odnosimo prema istoriji, prema realnim problemima i tako dalje. Međutim, ono što sam ja pokušao da uhvatim i čini mi se da sam negde uhvatio, jeste da svetitelji nas malo, ovaj, da oni imaju još neke receptore, da oni malo hvataju još neku frekvenciju i da onda žive u tom, u toj dimenziji i neba i zemlje i da tu oni prave neki svoj kompas. Ali, evo jedan primer koji je meni interesantan. Kada razmišljate vi sad o svetitelju, ja sam i razgovarao o tome, šta je prva misla koju pomislite? Kakav je svetitelj? Ne morate odgovarati, nego samo eto zamišljajte u sebi. Ovo, šta je svetitelj, kakav je svetitelj, koja je prva misla koja vam pada na pamet? Ja pretpostavljam da većina vas ovde pomisli da je dobar, da je fin, blag. Lepo vas pitan. Lepo vas pitan, i tako dalje. E, i onda se oduševite kad krenete da čitate ova pisma između konzula Jankovića i Mardarija Skokovića, svetog Mardarija. I ta pisma su predivna, zato što, na primjer, u njima kaže ovako Mardarija. O strašnim intrigama moga kolege u Hristu, ne brata, izvan sebe sam. Čekam da se sa njim svečano obračunam, jer sa zlom se treba boriti. On treba da dobije zasluženu kaznu, ne samo na nebu, nego i ovde od ljudi na zemlji. Podlijeg čovek, ja u životu nisam sreo. Borit ću se protiv njega svim dostima celog mog života. Šta mislite, ko je ovo napisao? Ovo je napisao sveti Mardarije, ali je napisao nekim ljudima koji nisu toliko bitni. Napisao je ovo o svetom Nikolaju i o Mihajlu Pupinu. Da se šalio? Ne šalim se, ozbiljno. E, vidite, ovo je meni bilo zanimljivo, ovo je meni bilo interesantno, dakle, o Pupinu i o Nikolaju on govori na ovaj način. Bio je veoma ljut na njih. Zašto? Zato što su u Americi konstantno imali te sporove i spletke, da li je njegov izbor da u Libertvilu napravi manastir, dom za siročiće i tako dalje, da li je to dobar izbor, nije dobar izbor. Nikola je izgleda bio na drugoj strani, on imao veliki uticaj na Pupina, pa je Pupin onda bio isto na njegovoj strani. I šta će jadni Mardar i onda ovako je morao da se odnosi, ali je to meni bilo to zanimljivo da je, a zašto je zanimljivo? Zato što ovdje imamo šta svetitelj kaže o svetitelju. Šta kaže sveti Mardar i o svetom Nikolaju? Pa da mu je ovaj nebrat, da se zlom treba boriti, da ima da bude kažnjen na nebu i na zemlji. E sad onda dolazimo do pitanja, šta je svetitelj? Zašto onda sveti Mardar je svetitelj ako mi očekujemo da je on u svemu savršen i tako dalje? Ja mislim da je ovo baš zato zanimljivo i lepo, jer ne daje neke odgovore u odnosu na naša shvatanja koja su poprilično i često totalitarna. Mi želimo od nekih ljudi koje proglasimo svetiteljima da oni budu u svemu fantastični. E to je totalitarni um. I onda ovaj, citiramo ih svuda, govorimo o njima i ako nađemo neku manu, mi se šokiramo. I onda to krijemo, borimo se protiv toga i tako dalje, a nema potrebe da krijete. Dakle, to je tako, to je bio život i to je normalno. Zato što su oni bili ljudi. Dakle, oni nisu bili neki totalitarni umovi koji su bili u svemu savršeni, jer da su bili u svemu savršeni, bili bi bogovi, ne bi bili svetitelji. Ali zašto mi govorimo danas onda o svetom Mardarju?
Ima jedan teolog, ja ću pokušati da budem što kraći, nadam se. Mi svi ljudi kada živimo i sve ovo što u životu činimo i što radimo, mi smo zapravo negde u suštini, kada razmišljite, uplašeni, zato što znamo negde u svojoj svesti i nesvesti da ćemo jednog dana umreti. I to je nešto što nas jako plaši, zbog toga smo često i plašljivi, i kukavice, i sebični, i sve ostalo. Međutim, jedan drugi teolog je rekao jednu jako lepu misao. Kaže on ovako, hrišćani, a Sveti Madar je hrišćanin, hrišćani veruju da je Hristos vaskrsao. Šta to znači? Kaže on, da bih ja vama to objasnio, daću vam jednu sliku iz Drugog svjetskog rata. Pa se nadam da će svima vama to da bude blisko. Kaže on ovako, kada se desilo iskrcavanje u Normandiji, dan D, 1944. godine u leto, svi su znali da je rat završen. To je znao i Stalin, to je znao u tom trenutku i Čerčil, svi su znali, rat je završen. Međutim, iako su svi znali da je rat završen, kao što znamo, rat je trajao još godinu dana, do 1945. godine, dok Rusi se nisu popeli gore na Reichstag. Međutim, svi znaju da je rat završen i oni već pregovaraju o istoriji posle Hitlera. Hitlera više niko ne pominje posle dana da je on završio svoju istoriju. I sad ovaj teolog kaže, Hristovo vaskrsenje, to je iskrcavanje Normandije. Smrt je pobeđena. Proći će još dosta vremena, proći će ta godina i ko zna koliko godina dok ne dođemo na Reichstag, ali je smrt pobeđena. Zašto sve ovo govorim? Zato što, čini mi se, Sveti Mardar je i ljudi koje mi slavimo kao svetitelje, jesu ljudi koji su postali svesni da se iskrcavanje desilo. Postali su svesni da je Hristos vaskrsao i postali su svesni da oni sada putuju ka Reichstagu. Mislim, simbolički govoreći. Šta to znači? Pa to znači da vi imate jednu drugačiju perspektivu. Niste zakucani samo za zemlju, za neke vaše strahove, za vaše neke, kako bih rekao, sitne interese i sve ono što nosi naš život, nego imate sada jednu malo višu perspektivu. Imate jedan pogled sa visine koji možete da vršite usmeravanje svoje putanje ovde na zemlji. E, to je Sveti Mardarije. Zašto kažem Sveti Mardarije? Jeste on ovo rekao za Nikolaja, jeste ovo rekao za Pupina, ali to ne menja jednu činjenicu. A ta činjenica je da je on bio čovjek vizije. Koliko nas danas ovde ima viziju? Da li ja imam neku viziju? Nemam nikakvu. Znači, ko od nas ima viziju koja prevazilazi svakodnevnicu, koja prevazilazi šta ću danas pojesti, šta ću gledati, koji film i tako dalje. E, zamislite sad i pričate s čovjekom koji ima viziju, koji vidi mnogo dalje. I ta njegova borba je bila zapravo borba za viziju. I on se nije borio za cigle tog manastira u Libertivilu, kao što ovdje u knjizi se jako lepo navodi, kaže, manastir nisu cigle, manastir su ideje. To su žive ideje. Kakve žive ideje? Pa žive ideje onoga što je Mardar je video. Mardar je video da je glavna i najvažnija stvar škola. Da se pored manastira napravi škola. Da se obrazuje naš narod. Da se na tome radi. Dakle, obrazovanje, briga o sirotini, dakle, ovo što smo imali, brigu o siročadima i da se napravi crkva kao duhovno središte koje će ih povezivati. I zbog te vizije on, kad budete čitali knjigu koga bude zanimalo, vidjet ćete, on je i patio, imao razne bolesti i sve, ali iako bolestan, ima taj jedan zapis, 33. godine, mrtav bolestan, on ceo dan ostaje da ukrasi manastir, da ljudi koji dođu da uživaju u lepoti, jer će lepota spasti svet. I posto on vrlo brzo i umire, pada u krevet i to je to. Ali hoću reći, on živi svoju viziju. Kada živite viziju, vi možete i pogrešiti i sve, ali je veliki dar da je imate. To znači da ste već negde mislima i da je vaša duša, vaše srce već gore na nebu, negde gde time već operišete. I još nešto vrlo interesantno, sad smo čuli za njegovu slovensku ideju i tako dalje. On je imao slovensku ideju vrlo razvijenu, međutim, ono što je još interesantnije mene ostalo sada, to je da u 20. veku imamo ujedinjenje Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i tako dalje, imamo neka ujedinjenja i vi mislite da je to jedna vizija. I stvarno, Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca je bila jedna vizija.
Isto tako viziju ste imali na tlu Amerike. Mnogi su smatrali tih godina na tlu Amerike da je zapravo Amerika ruska crkva. I pošto je ruska crkva, mi treba da budemo deo ruske crkve. A da imamo svoje parohije i to je to. Zvuči kao lepa vizija. Zvuči kao sjajna vizija. Jedna crkva pod jednim okriljem i tako dalje. Međutim, kada sad razmislite, i Mardar je, i Mihajlo Pupin, moram da ga pomenem, Mihajlo Pupin kaže ne, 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 ne. Mi treba da pravimo svoju organizaciju na tlu Amerike. I to u tom trenutku možda ne izgleda kao vizija. Možda izgleda kao nešto retrogradno u tom trenutku. Ali je ispalo danas da je ta njihova vizija bila autentičnija nego ove koje su se tada činile da su velike, bitne, avangardne, važne i tako dalje. E, to je vizija. Kad je imate, onda znate kuda idete i kako da vodite vaš život. I on se jeste svađao sa Nikolajem, jeste mislio to o Nikolaju što je mislio, i sa Pupinom, međutim, nemojte zaboraviti, to je meni bilo jako lepo, on se na kraju sreo sa Pupinom, i Pupin je njemu ne samo dao novac da se vrate dugovi za taj manastir, nego je dao još dodatni novac na koji niko nije ni očekivao da će on dati. Neću sad da pričam i o tome, ali Pupin vam je divan primjer. Zato što mi često imamo sad u ovom vremenu, komentarišemo, trebamo da budemo skromni, sirotinja i to naglašamo kao neku vrlinu maltene. U hrišćanstvu niti je bogatstvo zlo, niti je siromaštvo vrlina, ne mora biti neminovno. Pupin je bio bogat čovjek, ali pogledajte koliko je dao od sebe, koliko je učinio. Znači, to je ta vrednost koju dajete. I kad vi napravite jednu crkvu kao što je napravio Sveti Mardarije, ona sada stoji kao jedan orijentir oko koga svi moraju da se orijentišu, uzdižu i tako dalje. Ono što ostaje sad pitanje za nas, današnje generacije, jeste, pošto je prošlo 100 godina, da li je crkva u Iberke ili da li uopšte crkva u Americi otišla dalje od cigala ili je postala živa ideja i šta je ona rodila? E to je sad pitanje za nas, šta ćemo mi da uradimo sa vizijom Svetog Mardarija. Zato što mnogo puta mi kao da ne osjećamo da smo mi crkva i u Americi i u Srbiji. Mi stalno mislimo da je crkva u Srbiji neka matica, neka autentična crkva, a oni su neki tamo dodatak. Mi nemamo i dalje razvijenu svest crkve. Da smo mi crkva i tamo i ovde. Pa tako kad čujete, ja slušam često, pa mi bude uvijek to smiješno, kao da smo se zaboravili ko smo i šta smo i kao da smo zaboravili gde smo. Pa kaže neki naš vladika tamo, ako se to desi u Srbiji, nestaće pravoslavlja. A vi u Americi, na primjer, ja sam bila na, šta je bilo, neki događaj, pali gej paradu i tako nešto, jer ako to bude u Srbiji, nestaće pravoslavlja. Pa imate pravoslavnu crkvu u Americi, imate u Nemačku, imate u Australiju, nestalo? Pa nije nestala. Ajde da naučimo da vidimo kako oni žive, kako se oni bore za tim, kako oni vode tu brigu. Tako da hoću da kažem, moramo da se vratimo toj svesti da smo i tamo i ovde crkva. I na kraju, simbolično je, Nikola je, i pored ove njihove svađe, gde Nikola je sahranjen? U Libertyville. Baš u Libertyville i baš tamo gde se borio da baš tu ne bude. Na kraju je tu sahranjen i tu je sahranjen Sveti Mardarije, negde 19 godina razlike. Pa gotovo 20, daj da kažem, pošto ovo 35, a kraj ovo 56. Tako da su se negde izmirili njih dvojica u toj viziji Mardarijevoj, stopili su se i sjedinili su se obojica. A ono što svetitelj jeste, i zato sam i počeo s ovim njegovim pismima, kao što vidite, Mardarije je i grešio, nije bio pravo za Pupina, nije bio pravo za Pupina, ali to samo govori da je bio čovek, i svetitelji su tu da nas oslobode, da budemo ljudi, da imamo pravo i da pogrešimo. I zato su svetitelji tu, a oni još više možda projavio tu svoju slobodu, da to nije sloboda od drugih, nego je on projavio slobodu. Šta je sloboda? Sloboda je da ti nešto uradiš od svog života, ne da se stalno vadiš na ovog, na onog i tako dalje. E to je projavio Sveti Mardar, da viziju, slobodu i škole. Umete zaboraviti školu. Hvala, da pažem. Ja
kratko, bit će interesantno. Ova šestica. Ovo što je Rasko naveo kao početak, to je nešto što je najdivnije što sam čuo. Zašto mi je to blisko?